Sad se dolazi kuć. Rekao sam u 10, a koliko je sada? Babo, izvini, babo. 10:10. Dobro je, tu mokri, nemoj da čujem glasa od tebe. Dobro, začepi. Čučajte, komšije, začepim. Sine, pa ti zakasnio, babo rekao u 10 da dođeš. Boa, bleib mal locker, man, 2 stunden zu spät und jetzt. Hajd sjed, hoćeš večera da nešto napravimo, hajd. Hajd sjed, hajd. Ne, ich hab keinen Hunger. Ma ne da tebe babo nikome, hoćeš babo nešto dati pit, nešto hladno, hoćeš? Eto, dragi moji, ovo smo doživjeli tako svi mi, kad smo bili mlađi, i ovo je mali jedan dio što je nas dočekalo, ako nismo slušali, ali hvala Bogu, prošla si ta vremena. Ne treba se tući djecu, ipak za njiha dišimo i živimo i nek su nam zdrava i živa. Eto to, od mene, ljubim vas, vaš Hajbabo.